Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. To je broj telefona koji vidite na vašim malim ekranima. Meni se pridružila Marija Janjušević, narodna poslanica Srpskog pokreta Dveri. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našli. Dveri nekako opet u centru dešavanja. Naravno, govorimo o Lučanima, o svemu onom što se dešavalo i lider Dveri, Boško Obradović. A šta da kažem, dozvolite najpre da čestitam slavu svima koji danas slave. Hvala. I vama takođe. Hvala. I da se onda malo prvo domaćinskih stvari držimo, to ipak i jeste ono što Dveri rade. Domaćinsko poslovanje, domaćinsko ponašanje i čuvanje porodice. Zbog toga i jesu toliki napad, jer potrebno je dokazati da mi nismo to što jesmo. Ne mogu da kažem čak ni da nismo to za što se predstavljamo. Živimo potpuno obične, normalne živote sa svojim porodicama i to smo hteli prosto da ponudimo kao političku opciju, ali ne možete u ovom svetu. U Lučanima je bilo to što je bilo. Mi smo najavljivali da će sasvim sigurno biti izborne krađe, pitali su nas zašto uopšte učestvujete i negde smo i najavljivali da je to, da kažem, neki naš doprinos da se vidi istina. Mi smo uredno beležili sve nepravilnosti, to je juče predstavljeno na konferenciji za medije i bit će sigurno tema i u budućnosti, ali prosto sad je sasvim jasno da izbori, pravi, demokratski izbori u Srbiji ne postoje. Nisu mogući. Da li je opozicija u Lučanima platila visoku cenu? To sam pitala i gospodina Vuka Jeremića koji je bio gost pre neki dan. Obzirom na to, rekli ste, idemo da bismo zabeležili sve neregularnosti, da bismo dobili tu takozvanu belu knjigu, sa druge strane pretrpeli poraz. To opet može da bude poruka na nekim drugim nivoima, ne samo na lokalnim. Da li je cena bila visoka? Ili je možda bilo bolje bojkotovati? Mislim da je rano. Mislim da je rano da o tome pričamo, da li je cena bila visoka. Mi imamo tu belu knjigu, Boško Obradović upošto insistira da je zovemo crna knjiga, jer je više crna nego bela, to je sasvim sigurno, ali mislim da je prerano. Evo, imamo paralelno dešavanje u Beogradu, protesti koji se iz nedelje u nedelju pojačavaju. Ne znam koliko ste uspeli da primetite, mi smo izašli, 12.000 građana je bilo, pa je Vučić rekao i da vas je 5 miliona, neću nijedan zahtev da ispunim. Sledeći protesti su i bili održani pod nazivom 1 od 5 miliona i bili su dvostruko brojniji. I mi smo mislili negde da ne treba iscrpljivati građane, da je sad dovoljno da sledeći protest bude 16. januara na dan ubistva Olivera Ivanovića. Vidjet ćemo da li će se to pomerati za neku subotu pre ili posle, o tom potom. Međutim, građani sami žele da se okupljaju svake subote i da zovu svoje najbliže, da nas bude sve više i više. Tako da i to treba ispratiti negde. Ako ćemo mi u subotu, naredne subote, 22. decembra, biti još brojniji, onda ne vidim da je to što se dogodilo u Lučanima negde bio promašaj. Prosto to je sigurno bio jedan vrlo važan signal da demokratski izbori ne postoje i sa druge strane da postoji jezivo, vrlo opasno nasilje, direktno nasilje na ulicama. Nisu se ustručavali da kriminalce puste na ulice, pazite, to je malo mesto, tu se svaki stranac je vrlo upadljiv, a da ne pričamo o džipovima. A odakle su to kriminalce puštale na ulice? Sad to kad kažete, ispada kao da su oni bili zatvoreni negde, oni otključali i rekli idite po ulicama Lučana. Postoji to ime, taj izvesni Zelja, i gde god se pojavi to ime, pojave se i džipovi bez tablica. Ti su džipovi bez tablica bili viđeni na ulicama Lučana i po okolnim selima. Dešavalo se da mi se bake požale, dete moje, ja sam morala, upali su u kuću, rekla sam da sam stara, da ne mogu da glasam, da ne mogu da idem. Oni su me ugurali u džip. Onda možete da zamislite kakav je to strah. Da li je ona smela na samom
izborno mesto da glasa drugačije nego što su joj sugerisali u tom džipu bez tablica, koji je, još da dodam, bio parkiran preko puta SUP-a u Lučanima. Mislim, imamo i fotografije, ja ih sad nisam donela, ne volim baš kad i u Skupštini pokazuju razne fotografije, ali to su činjenice i to sve stoji u beloj ili crnoj knjizi, kako god. Dobro, protesti traju, naredni protest zakazan za 22. decembar, je li tako, tako u 18 časova? Do daljnjeg, dakle, mi ćemo se sastajati subotom u 18 sati na platou ispred Filozofskog fakulteta. To su građanski protesti u kojima učestvuju studenti, građani i opozicija, prava opozicija, sabrana u Savezu za Srbiju. Sad se pridružuju tu još neke druge malo kolebljive političke opcije koje jesu opozicija, barem se tako izjašnjavaju. DSS i nisam sigurna da li će se još neko priključiti. U svakom slučaju sve se tu vrti oko Saveza za Srbiju, jer znate i sami, tu treba obezbediti mnogo toga, prateće. Lepo je videti ljude kako šetaju na ulici i izražavaju svoje nezadovoljstvo. Nekima i nije lepo, da vam kažem iskreno. Kako kome, da. Onaj koji prima poruke, jasne poruke, njemu sigurno nije lepo i sigurno je da ima o čemu da razmišlja. Meni je drago što je Vučić priznao da je to pristojan svet, građani koji sasvim sigurno imaju obezbeđenu egzistenciju, da oni nisu ni gladni ni žedni, nego su prosto svesni ovog poražavajuće, naše poražavajuće svakodnevice, i izašli su da kažu ne može tako, ne možeš tako da vodiš državu. Poniženi smo, siromašimo, oni prosto neće ljudi da čekaju da dođu do prosjačkog štapa. Na vreme su izašli na ulicu. Dobro, da ćemo gledavati, dobro jutro. Alo, dobro jutro opet, ja izvinjavam se Tamara, samo da pozdravim gospođa Janjušević i vas. I samo jedno pitanje, znate šta mislim, neću da dužim dalje. Dobro. Šta ćete vi, gospođo Janjušević, i moj zemljak samatovi sa ovim žutim u više kolona? Oni su doveli Vučića na vlast. Zahvaljujući njima Vučić postala je Srpska napredna stranka. Pa ne mislite valjda da je opozicija, pa skupa ove građanska opcija. Pa Marinika Tepić je bila, vi ste za borbu protiv homoseksualaca, a on podržavao njih. Pa onda ona glumica, kako se zove, ne mogu da sjetim. Pa ona je bila kuma homoseksualcima tamo kad su šeta, pa govori na mitinzima. Aj, pazi, ja sam protiv Vučića. Morate, nacionalna opozicija se jedini da se okrene Rusiji i to je jedino rešenje. Ne može Živković, Petrović, Đilas i oni, sa njima se ne skida Vučić. To je pozvan još jednom i ne mogu danas, hvala, ne treba da se vrezemo. Prijatno živjeli. Hvala da ste javili. Hvala vam na pitanju, ja zaista ne mislim da je vređenje kad neko kaže svoje mišljenje i apsolutno imate pravo na to. Ali vas sad molim da pogledate iz drugog ugla. Dakle, zamislite koliko je strašno, koliko su strašne posledice Vučićevog režima kad je on protiv sebe uspeo da ujedini i toliko različite stranke. Mi uopšte ne sporimo da se mnogo razlikujemo, ali smo prosto samo izvukli u prvi plan ono što je najvažnije. Najvažnije je da oslobodimo ovu državu, da u njoj zaista može da se demokratski bira, da mediji budu slobodni, da vi ne možete mene da čujete i vidite samo na televiziji Naša, već da mogu da idem i na nacionalne frekvencije. Prema tome, vi kažete, bila sam na Pinku 3 kad su mi spremili zasedu bezuspešno. U svakom slučaju, ono što hoću da vam kažem, ne skida se Vučić sa ovim, sa onim. Vučića mogu da skinu samo svi zajedno. Na izborima. Nek se on sad na izborima ili na ulici. Na demokratskim izborima. Mislim, možemo mi na ulicu, ja ne bežim i od toga, ali ako vi idete na ulicu, vi morate jasno da znate šta posle. Šta se dešava sledeći dan. Tačno. Tako da, jednom smo izlazili na ulicu, pa sutradan je bilo to što je bilo. Na početku sam rekla demokratski. Ja se nadam i uzdam u to da zajedničkim snagama možemo da skinemo ovaj režim koji za mene lično, ja sam i kad sam pozivala ljude na protest i prošli put rekla da mi imamo 5 miliona razloga da izađemo. Moj osnovni razlog jeste da sprečimo
da se potpiše pravno obavezujući sporazum sa Kosovom i Metohijom. Dveri nemaju snagu da to urade sami. I zato smo se ujedinili sa onima koji to hoće da nam pomognu. Sve to ostalo pitanja homoseksualaca, zapravo ne njih, nego lobby grupa. Ja stvarno nemam ništa protiv nekog ko je homoseksualnog opredeljenja, ali novine ne žele to da objave tako, nego od nas prave monstrum. Zato što smo domaćinski, normalni i ovoj državi nudimo jednu zdravu porodičnu opciju. Vi kažete Stamatović, pa tu je i Slaviša Ristić i Marko Jakšić, Srbi sa Kosova podržavaju ulazak u savez. To vam je kao kad gasite požar u kući. Mi prvo moramo da ugasimo požar, a onda ćemo mi među sobom da vidimo šta su to politike koje srpski narod mogu da povedu u nešto bolje, a šta su, mislim, te druge teme će doći na red kad mi obezbedimo demokratske normalne izbore, oslobodimo medije, očistimo biračke spiskove, napravimo neki red. A ovako, zaista, ličimo na jednu kriminalnu državu. Što objašnjavao, ko je sve u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom, od Vuka Draškovića do Vulina i tako dalje, kada govorimo već o tim nelogičnostima, o nelogičnim spojevima. Pa znamo da je tu i neko ko nije zvanično, Liga, Čanak, Čeda Jovanović, radikali. Pa čekaj, ste vi nekad čuli da neko od njih kaže nešto protiv Aleksandra Vučića? Kako se oni ponašaju? Koga? Oni napadaju opoziciju. I to vam je jedno... Dobro, napadaju radikali Lončara, napadaju ministre, napadaju Zoranu Mihajlović. Napadaju one ministre sa kojima Vučić žele da se obračunava. Eto, te ministre napadaju. Vrlo su korisni. To mi ne znamo. Mi koji gledamo Skupštinu putem televizije, mi ne možemo to da znamo. Samo budite malo pažljivi gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Hteo sam da vas pozdravim, vas i vašu gošću. Hvala. I da vam kažem da se držite zajedno i još jedno samo sugestiju. Kragujevac je srce Šumadije. Zašto ste Kragujevac zaboravili kad je Kragujevac 5. oktobra bio glavni grad koji je krenuo ka Beogradu? Da li možete da okupite Kragujevac i da ponovo krenemo iz Kragujevca zajedno sa narodom? Eto toliko. Dobro, hvala što ste javili. Nikako nismo zaboravili Kragujevac, međutim on je trenutno okupiran, znamo i ko ga vodi. Ja se iskreno nadam da će baš zato što je to trenutno tako narod tamo da se probudi. Nama su svi dobrodošli, mi ih okupljamo, pokušavamo onoliko koliko je moguće. Slažem se da je srce Šumadije, no nekako je ipak sa zapada dolazio taj bunt. Svakako mora preko Šumadije i ja verujem da je to pitanje dana, zaista. Da, kažu da sve promene kreću iz zapadne Srbije. Da, da, tako je. Da. Vidjet ćemo kako će biti ovoga puta. Da li će uopšte doći do promjena nekako? Pa promjena mora doći, samo je pitanje kada. Da, baš je, bilo je kolumni određenih novinara nakon mog prethodnog gostovanja gde su se nudili da se klade sa mnom, da će Vučić vladati mnogo duže nego što sam ja predvidela. Šta ste rekli tada, da podsjetimo? Ja sam rekla da 2019. godina jeste prelomna godina kada će se videti jasno ko je Aleksandar Vučić, šta su njegove namere i gde nas on vodi. A ako narod i tada bude hteo njega, ja tu ne mogu ništa, ja samo mogu da nastavim svoju borbu i da sačekam neka bolja vremena. Da, to što će se videti ne znači da on neće pobediti na narednim izborima. Ne znači, ja sigurno neću da dajem preuranjeno obećanje jer ipak sve zavisi od naroda. Jasno. Kada ste pomenuli Kosovo i koliko vam je pitanje Kosova zapravo važno, važno je naravno svim normalnim ljudima koji vole ovu zemlju, napadali su opoziciju, zašto baš protesti u ovom trenutku, kada je situacija na Kosovu ovakva kakva jeste? Da, to je zamka koju, ako ništa drugo, Aleksandar Vučić to vrlo vešto koristi. Zašto u ovo vreme? Pa baš zato što smo prozreli njegovu nameru da potpiše pravno obavezujući sporazum. Ako vi vidite kako on priča o Kosovu, o Hašimu Tačiju, kako se ponaša Srpska lista u Prištini, potpuno je jasno da on pokušava scenariju koji malo prilagođava i menja,
da sebe opere od veleizdaje. Dobro, ali kako on to priča? On kaže neću nikada priznati Kosovo. On kaže moramo da čuvamo Srbe na Kosovu. To su sve izjave koje su potpuno u redu. Ali isto tako kaže mi ne kontrolišemo ni metar na Kosovu. Isto tako kaže, ja to ni ne umem da ponovim, da treba da damo sve da bismo dobili ništa, ako izgubimo sve, dobit ćemo sve, to suvislo biće ne ume da ponovi tu njegovu izjavu. Šta vam to govori? Ja ću da izdam, ali ću da probam, da pokušam da vi to ne primetite i da vi to osjetite kao sopstvenu odluku. Da krenemo još unazad par godina kad nam je zajedno s Angelom Merkel obećao promenu svesti. Ja sam potpuno sigurna da je on na ovo mislio, ali to baš ne ide tako lako sa građanima Srbije. Tako da to jeste osnovni motiv i još bih nešto u korist Dveri tu da kažem. Mi smo se temom Kosova bavili od uvek, od kako postojimo. A evo u januaru slavimo 20 godina postojanja. Svakako ćete biti pozvani da se to svečano obeleži i da se zahvalimo svima koji su nas tokom ovih 20 godina podržavali. Dakle, i u vreme kad ta tema Kosova nije bila baš popularna da je kandidujete na izborima, kad su nam govorili, nemojte Kosovo, to je teška tema, niko neće za vas da glasa, zbog toga ljudi se boje rata. Mi nikada nismo pozivali na ratovanje, ali nikada, pa su nas i za to optuživali. Kad kažemo Vučiću, ti izdajaš Kosovo, on kaže, vi hoćete da ratujete, što apsolutno nije tačno. Tako da treba da se zapitamo kako smo mi došli sada u ovu poziciju, pa da baš zato moramo da protestujemo, a ne da bismo pomogli daleko bilo Šiptarima da zapravo završe to što su završili. Ako slušamo bilo koga iz ove vlasti, kako smo došli u ovu poziciju, znate li odgovor? Ko je kriv za sve to? Verovatno je kriv Boško Obradović što je tuko žene. Ne znam šta drugo da vam kaže. Jer je to neka fama koju to su tako nesuvisli razlozi da ja već više... Boško Obradović tuče žene, to je nešto što se sada ponavlja 100 puta da bi to narod usvojio. Je li to uspeva? Priznajem da su oni uspeli da nam nanesu veliku štetu, što su tu laž dovoljno često ponavljali da ljudi koji su upućeni na medije, na nacionalnim frekvencijama, prosto poveruju u to. O čemu se radi? Kažem, predsjednik porodičnog pokreta, porodičan čovek koji zaista ima nešto novo da ponudi ovoj državi, prosto mora na neki način da bude diskreditovan. Podsjetiću, nikada nigde nije podneta ni jedna prijava. Dobro. Nigde nije Boško osuđen, okrivljen, niti zvanično postoji nešto u SUP-u, u sudu, nigde ništa. A ova žena što je izašla u novine, što je davala izjave da nije pokrenula prijavu? Ne, nije pokrenula prijavu. Pritom, ona se na dan protesta, nakon 2,5 godine, toga setila. Mislim da je pametnom dovoljno. Što se tiče žena u srpskom pokretu Dveri, tu zaista ima sjajnih advokata, profesora fakultetskih, domaćica, poljoprivrednih preduzetnica, koje sigurno neće dozvoliti da budu i same blaćene, jer ako smo mi deo pokreta čiji predsjednik tuče žene, znači da mi to odobravamo, što je strašno. I da s vama nešto nije baš kako da. Zaista, mnogo, mnogo vremena će biti potrebno da se ta ružna, lažna slika skloni, da se prosto ta ljaga spere nepravedno naneta Bošku Obradoviću i srpskom pokretu Dveri i svim ženama u tom pokretu. Ali prosto to je naš zadatak sada i negde mislim da će se u stvari sve to samo po sebi razrešiti kad ljudi vide ko je i šta je, mislim, definitivno, mnogi već naslućuju ko je i šta je Aleksandar Vučić i koliki je on lažnjak i loš glumac. Ali prosto, suštinski ja verujem u svoj narod, oni su negde dobronamerni i oprezni su. Oni sve kao daju još uvek šansu, malo se boje i promena. Mislim, ljudi teže stabilnosti, otuda i Vučićevo ponavljanje i njegovih svih botova, stabilnost regiona, stabilnost, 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 a u stvari, što je on duže na vlasti, mi smo sve nestabilniji, a da ne pričam sad, u celoj toj priči o politici mi ne stižemo da pogledamo kako cene rastu svakodnevno, koliko
kije, evo u januaru možemo da očekujemo poskupljenje struje, koje su posledice bile onolikih poskupljenja goriva tokom godine, u redu, oni sad tu nešto malo rade, kozmetički šminkaju. A koliko su nama skuplje namirnice odnosno na početak godine? A šta nas čeka u 2019. Ali dobro, nisam od onih koji kukaju, nego radim ono što je do mene da to spreča. Dobro, čujemo gledalce, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Poštovanje vama i vaše gošće, mi vam ovde iz Pančeva. Moj Pančevac. Ovako, pošto na početku ste rekli samim izborima demokratskim ne možemo da dođemo ili da smenimo ovu vlast. Pitanje konkretno, šta naš narod, a i sami političari možemo da uradimo ako demokratski ne možemo da iskinemo? Pa ovako, jedan predlog, ako već mogu bez diploma ljudi da budu na funkcijama ministri i ostalo šoferi ili ti već pekari i kak i ostalo, da li onda ovaj predlog može da se bojkotuje ostale institucije, na primjer da studenti ne plaćaju više školarine ili te diplome ne znače ništa, samim time pošto dolaze ljudi na funkcije bez diploma ili ti kupljenih diploma, doktorata i ostalo ili tako nešto već, jer konkretno svi mi dobro znamo šta i kakva je situacija u državi, pričati šta sve rade ili ne rade, mislim da više i vrapci znaju na grani, nego šta preduzeti i skinuti ako izborima ne možemo, onda kako? Da li treba bojkotovati ostale institucije? Dobro, hvala što ste javili. Kad moram da priznam, onako najiskrenije, kad god se kaže bojkot, to zvuči dobro i jedan od načina borbe je, kao načina borbe je sasvim prihvatljiv. Međutim, uvek imam strah da u poslednjem trenutku neko ko je obećao bojkot ne odustane. Jer to znači da niste sigurni među sobom? Nisam. Ne među sobom. Pazite, veliki broj građana bi morao, šta je jedna od ideja, da se bojkotuju republički izbori. To se rodilo kao ideja. To može da uspe jedino ako manje od 50% građana, zapravo ako građani prosto ne izađu na te izbore. Dakle, oni moraju da veruju da će taj bojkot nešto da im donese, a ja kao političar koji ih na to poziva, nagovara, ja moram u to da verujem. Najiskrenije, morala bih mnogo još subota da šetam sa građanima i da razgovaram sa njima na tim protestima, da steknem zaista sliku o tome da li taj bojkot može da uspe. Ono što svakako možemo jeste da se obraćamo i institucijama u inostranstvu. Imamo nebrojeno puta slučaj da je Ruska Federacija priskočila u pomoć građanima Srbije. Ja ne bežim ni od drugih institucija i na zapadu. Eto im prilike da pokažu da zaista imaju dobre namere, a ne da Evropska unija pritiska Srbiju po pitanju Kosova, a po pitanju ekologije o kojoj smo juče baš razgovarali, narodni poslanici i opozicije, to ih nije briga, tu nas ne pritiskaju. Tako da, nemam, ja da znam... Bojkot institucija? Bojkot institucija... Nije tako jednostavno. Nije jednostavno, pogotovo ne da studenti bojkotuju. Studenti su tu da daju taj početni impuls, da podrže, ali studenti ipak moraju pre svega da brinu o svom obrazovanju, bez obzira na to što je trenutno takvo stanje. Moja su deca srednjoškolci i ja ne mogu da im kažem, ma nemoj, provlači se, laktaj se, treba oni da se snalaze kroz život. Naravno, oni meni kažu, mama, mi ćemo o tebi da brinemo, nemaš ti pojma. Ali ne mogu da ne verujem u prave vrednosti. Doći će taj kvalitet. Neka studenti samo vredno rade, njima će se to kad tad vratiti dobrim. Prosto morate imati zdrav osnov. A ovo sad, što su napunili javna preduzeća, pa ko radi u tim? Pa ne rade oni. Oni se šepure i izigravaju baje, demonstriraju silu, a rade isti oni službenici koji su tu radili pre 10 godina, koji znaju posao i koje oni ne smeju da otpuste zato što onda stvarno bi bio kolaps i nema ko da radi. Tako da ne mogu da podržim bojkot institucija. Evo, spominjali su i neke
u političke aktere koji su sada zajedno sa nama u Savezu za Srbiju i oni su pozivali građane na neposlušnost u Nišu, pa se to nije dobro po same građane završilo. Ja ću sasvim sigurno sa punom odgovornošću da nastupim pred građane kad ih za nešto pozivam. Ako sam ja u to potpuno sigurna, ako znam da može da uspe, a sve ostalo, eto, jedino što se nadam da bi mogao da uspe taj bojkot republičkih izbora, ako svi građani kažu ne, Vučiću, nećemo mi na tvoje nameštene izbore, nećemo da nas vučeš za rukav, da nam zavrćeš ruke, ubacuješ nas u džipove bez tablica, zeljine. Evo, da pomenemo i slučaj kad smo se već vratili na Lučane i na tablice, odnosno džipove bez tablica. Predsjednik izvršnog odbora Dveri, Borko Puškić, i podpredsjednik izvršnog odbora Narodne stranke Lazar Đurović su bili privedeni i ispitivani duže od 3 sata zato što su pokušavali da odbrane demokratske izbore. Đurović je čak upravo prijavio te džipove da se prosto kreću i maltretiraju građane. Pozvali su ga da da izjavu u svojstvu svedoka, a kad je došao na lice mesta u SUP, onda je obavešten da je on zapravo okrivljen. I prosto smo morali da reagujemo. Okrivili su ga za vremećenje javnog reda i mira. Da je gurno novinara nekog. Koji, a videli smo svi da je tamo bilo i lažnih novinara, da su se lažno, direktor turističke organizacije iz Pančeva se predstavio kao novinar i fotografisao tamo na licu mesta. I na sve to, kad smo bili u policijskoj stanici da se informišemo, najnormalnije, ispred Boška Obradovića pojavi se Dijana Hrkalović. Zašto? Zato što je žena. Zato što je dobila instrukciju da pokuša da inscenira neku neprijatnost i da ona je i rekla da je Boško Obradović urlao na nju, što je u stvari bilo obrnuto. Na svu sreću postoje te društvene mreže, ako već mediji neće da prikažu, na društvenim mrežama jasno može da se vidi ko je tu vikao, ko je demonstrirao silu i stvarno pozivam sve žene, pre svega i Srpske napredne stranke, da ne dozvole više da manipulišu njima. Bukvalno ih guraju ispred Boška Obradovića da bi se nešto insceniralo. To je stvarno već toliko degutantno i ponižavajuće za svaku ženu da moramo da reagujemo. Interesantno je to da od svega toga što se može pripisati političarima kao nešto loše, a pokušavaju, recimo, upravo to udar na žene, najviše odjeka zapravo ima, mnogo veći odjek nego kada kažete, ne znam, gde je državni novac otišao i tako dalje, uništili ste zemlju i tukli žene, ovo ima mnogo veći odjek u narodu, ne kažem da i podjednako je teško, iako ne možemo baš porediti jedne stvari. Ali interesantno je, to se pričalo za mnoge političare. Izlazili su i opozicija, izlazila sa optužbama na račun sadašnjeg ministra financija Siniše Malog. Pa su onda oni vratili sa optužbama na račun Dragana Đilasa. Pa sad Boško. A nigde niko, nikad ni optužen, ni pravosnažno osuđen, ništa. Čak ni za te strašne stvari, za nasilje nad ženama. Nije dokazano prosto. Za ove koji su na vlasti, logično je što nije dokazano. Pa oni jedni druge imaju u fioci i to je to. I zato se tako i drže, ali kad ta kula od karata počne da se ruši, bit će vrlo zanimljivo ispratiti kako će se oni međusobno ponašati. Evo, najnoviji slučaj. Imate jednog Marijana Rističevića koji je pokrao toliko državnog novca, nije platio poreze, pokrao robne rezerve. Svi to znaju. On je to sve prebacio na ženu, što je takođe jedan vid nasilja nad ženom. A trenutno u Novom Sadu rade na tome da ta žena dobije dijagnozu nekakvu da nije uračunljiva, da ne bi bila pravosnažno osuđena. Žena Marijana Rističevića. Tako je, Javorka. Tako da, eto, vidjet ćemo, sačekat ćemo, možda ja imam dezinformaciju, ali vidjet ćemo da li će ta žena da dobije takvu dijagnozu koja je spašava od zatvora. Od zatvora za učinjena dela krađu od strane njenog supruga. O čemu mi pričamo?
I onda, kad vi Bošku Obradoviću ne možete da nađete da je nešto ukrao, da je nekog prevario, onda slažete da je tukao žene i poturate mu članice Srpske napredne stranke ispred njega kako bi to moglo da se fabrikuje. A nigde nikada, kažem, ni jedna prijava, niti dokaz. Mi stalno tražimo i te anketne odbore, bilo šta, da se pokrene istraga, da se jednom vidi ko je zapravo nasilnik, ko je tukao žene i da se ta ljaga sa Boška Obradovića, Srpskog pokreta Dveri i nas žene iz tog pokreta više obriše. Pa ja stvarno, mislim, imam ćerku i sigurno je da je učim da nikad ne trpi nikakvo nasilje, kamoli fizičko. I da naravno ona ni prema kome ne bude nasilje. Naravno, to je poruka koju treba da prenesemo svima i tako treba da se ponašamo, ali evo, negde i podaci nam govore, uprko zakonima i svemu, to nažalost u praksi i nije tako. Pooštren je taj zakon o nasilju u porodici, međutim i dalje je broj ubijenih žena u jednoj godini zaista dramatičan. Ne dao nam Bog da nam se ponovi u narednoj godini kako je počeo ove godine, ali vi niste opet imali ostavku. Zašto tada ministar unutrašnjih poslova nije ponudio ostavku, nego je sad nudi da opere Vučića od tog nasilja koje je on dole odobrio? Navodno, ministar Stefanović kaže, ja sam poslao Dijanu Hrkalović dole. Pa kako je to opravdanje? Kako je to opravdanje? Kao ja mogu tako žene da manipulišem ženama. Pa jeste on njen pretpostavljeni, ali on ne može da šalje državnog sekretara u policijsku stanicu Lučan. Znači on da bi opravdao nju ili Vučića ili ne znam ga, evo ja sam. Znači njemu je dozvoljen, on je to sebi dozvolio. Pa sad nudi ostavku. A nije nudio, imali smo koliko ubijenih žena ove godine i kakve haose u centrima za socijalni rad. I najstrašnije što se posle i druge teške životne priče nadovezuju na to. Imamo potpuno nerazjašnjene stvari sa usvajanjem dece. Da li se ta deca uzimaju roditeljima ili ne uzimaju. Tu se drži veo neke tajne. Ja nisam, zaista nisam ni za kakve teorije zavera i slično. Ali baš zato izađeš pred građane i kažeš taj i taj i s tim i tim imenom i prezimenom je kriv zbog ove situacije, građani ne treba da se plašite. Ne, sve se drži prosto neprofesionalno. Važno je da oni imaju glasove, da oni redovno raspisuju izbore i drže takvu državu u vanrednom stanju i gotova stvar. I da ubeđuju penzionere koji su opljačkali da im povećavaju penziju. Stvarno. Čudna situacija. Moramo prosto da podvučemo crtu, da vidimo, da bude jasno da je ovaj režim poguban, da nas vodi u predaju Kosova i Metohije, u dalje siromaštvo. Postoji šansa da se to ne dogodi? Evo, svi iz opozicije da Vučiće izdati Kosovo, Vučiće. Ja nisam sposobna da poverujem da može da se dogodi. Nadam se, ne znam ni sama više u šta, i nadam se u to da je ruski interes da se to ne dogodi. Eto, Rusija i Kina su do sada bile nama saveznici u tom smislu, verujem da će i dalje. Pazite, kad više verujem Kini i Rusiji da će da zaštiti interese Srbije i države naše na Kosovo i Metohiji nego predsedniku države, koji je zapravo sve i svija trenutno, zato što je Srpska napredna stranka tako dozvolila. Šta je tu? Marija, ono što gledalci, ja to često pitaju kada ste vi gosti, kada su gosti drugi vaše kolege Srpskog pokreta Dveri, jeste to vezano za savez, kako ste ušli u savez sa ljudima koji nemaju istu politiku kao i Savez za Srbiju ima 30 tačaka. I od tih 30 tačaka, koliko prepoznajete politiku Srpskog pokreta Dveri? To je jako važno da napomenemo za sve one koji imaju bilo koju bojazan da ćete se vi preokrenuti u nekom trenutku. Minimalno u 20 tačaka. Čak i to što oko čega se ne slažemo, taj bezuslovni put u Evropsku uniju, i to nam nije prepreka, jer negdje i kod njih primećujem već da vide da se taj euroskepticizam širi i na njih. Ja moram da kažem da su mnogi, opet glasači Demokratske stranke, bili na njih ljuti zašto su sa Dverima,
i da je izvršena dverizacija Saveza, upravo zato što je većina od tih 30 tačaka zapravo iz našeg programa. Ja bih rekla ipak da je to jedna zrelost, politička zrelost, i da smo mi pokazali odgovornost prema svojoj državi, prema svojim biračima. Možda je potrebno malo vremena da se to vidi. Dveri sasvim sigurno nisu odustale od svoje politike. Prosto vidite i sami kojim se temama bavi Savez. Dakle, nije to Savez koji je usmeren samo na rušenje Vučića. Rušenje Vučića je neophodno da bi se prosto oslobodio prostor da se ova država upristoji. Dobro, ali to vam je najvažnije. Najvažnije je da se država upristoji. Aha. A onda to ne može dok njega ne sklonimo. Znači, nije on centralna figura. Centralna figura je država Srbija, koja sa njim na čelu ne može da mrdne. Ono što mi je posebno interesantno kod opozicije, svi kreću u rečaricu, ja Vučića ne mrzim, ali... I onda krene sijaset nekih... Ne mrzim nikog. I to je, i mržnju nam spočitavaju, kao vi mrzite. Ja samo nudim kako da se država oslobodi. Ako ti u tome vidiš mržnju prema jednom čoveku, to je tvoj problem. Ja ne mislim da mržnja može bilo kome bilo šta dobro da donese. Da, zato se svi toliko građuju. Vučića, stvarno, ne njega, bilo koga na ovom svetu ja ne mrzim. Ja ne želim da me takvo osjećanje uopšte truje. Ali jasno vidim šta treba da se uradi i ko tu smeta. Dobro, da čujemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro, zapravo dobar dan. Dobar dan. Pošto je blizu podne, ja sam htjela da unesem malo pozitivne priče. Odlično. O mračnu priču o našoj političkoj situaciji i ostalim ekonomskim i sličnim. Naime, gospodin Obradović je izuzetno simpatičan, šarmantan, duhovit čovek, i ja mislim da te žene koje on navodno napada po priči iz ovih medija sa nacionalnom frekvencijom, zapravo jedine rekli da ih on napadne da bude u bliskom kontaktu sa njima, razumete? Razumemo mi šta mi hoćete da kažete. Tako da ne treba uopšte potridavati posebnu pažnju. To je ta vaša teorija neka, jel? Da. Što se to dešava? Pa da, ja istina ne znam gospođicu ili gospođu Hrkavović, ali eto vidite, i ona je izletela odmah da se žrtvuje. Dobro, interesantna teorija, to jeste nas malo nasmijali, ali imate neko pitanje? Pa nikako posebno pitanje, samo sam htjela da kako, na kojoj adresi bih mogla u Beogradu da dođem u prostorije pokreta Dveri. Dobro. Hvala što ste se javili. Evo, jedno, čuli smo jedno interesantno tumačanje, ali ajde prvo da kažemo. Hvala vam, ja ću biti iskrena, ja u to verujem, u to što ste vi rekli, ali prosto kao narodni poslanik bojala sam se da će me shvatiti neozbiljno, znate. Tako da hvala vam mnogo na tome što ste rekli. Slažem se u vašem mišljenju, tako je. Boško se njima dopada, ja sam u to potpuno sigurna, jer Boško ne može da se ne dopadne svojim ponašanjem. On se prosto čovjek ponaša samo prirodno i korektno i veoma, pa to je gotovo svakodnevica da kažu, jao, pa vi uopšte niste takvi kakvim vas prikazuju, baš ste normalni, baš ste duhoviti i tako. Tako da ja verujem da će i izjava ove gospođe, i hvala joj, biti sad malo češće prisutno. Da vam ne dala alibi. Na neki način. Potpuno zasluženo što se Boška tiče, ja to lično mogu da kažem, pošto ga poznajem i njega i njegovu porodicu, širu. Što se tiče dolaska u Dveri, dobrodošli ste, Višegradska broj 6 u Beogradu ili u Dom Narodne skupštine Republike Srbije, u našu poslaničku grupu Dveri. Na fiksni telefon ćete svakog radnog dana do 3 sata dobiti sekretara naše poslaničke grupe, prosto da iskoordinira da neko od poslanika bude u kancelariji onda kad vi možete, i dobrodošli ste. Mi na kraju krajeva predstavljamo sve građane Srbije i dobrodošli su svi građani koji žele da razgovaraju sa narodnim poslanicima u Dom Narodne skupštine. To se, nažalost, nekako zaboravlja. Da, ranije je, kad se znao red kakav takav u Narodnoj skupštini, petak je bio dan za razgovor sa građanima. Sad se često dešava da građani dođu, budu na prijavnici, jer niko ne želi da ih primi, i onda, evo, ja sam sigurna da
da me niko neće demantovati iz službe Narodne skupštine, uvek se obrate Dverima jer znaju da mi nikada nikog nismo vratili, da smo uvek porazgovarali i saslušali. Tako da ste dobrodošli. Imate, Marija, neke podatke, da li se ljudi recimo sada kada vide da se eventualno mogu desiti neke promene, da li više pristupaju pokretima, strankama, političkim, mislim na pristupnice, na ljude koje se javljaju i tako dalje? To bude nekako u talasima. Nakon nekog uspešnijeg događaja prijavljuje se veći broj njih, ali to još uvek nije nešto značajno, ljudi su oprezni, ja ih u tome razumem, ali ih pozivam da se oslobode, da sigurno sam da će i ovi građanski protesti tome doprineti, jer zaista ih građani traže. Pozdravljam i Beograđanku koja mi se odmah nakon protesta javila, poslala fotografiju svoje unučice trogodišnje sa kojom je ona bila na protestima. Bila je vrlo ljuta što smo mi odlučili da tek 16. januara šetamo. I onda se u hodu ta odluka promenila jer slušamo svoje građane. To je ono što je najvažnije. Juče je bivši predsjednik Srbije Boris Tadić bio gost ove emisije i on je govorio o tome koliko je važno da se ta energija koja postoji u narodu održava na neki način. I da je dobro, ako ne svakog dana, ali što češće održavati proteste kako ljudi ne bi posustajali, da ne bi padala ta energija. I ima smisla uopšte ta priča. Šalje se jasna poruka, on svakako ima iskustva u tome i ima pravo da o tome govori. Čula sam da je bio veoma hrabar i u nekim posljednjim istupima i na drugim televizijama gde je izneo konkretne podatke o tome šta su radili političari Srpske napredne stranke. Ja ne mogu da se složim sa mnogo toga u njegovoj politici, ali ostaje zapamćeno da on nije učinio ono što je Angela Merkel od njega tražila kada se, pretpostavljam, poslednji put lično sa njom sastao i da je zbog toga i doveden Aleksandar Vučić. Zato što čak ni Boris Tadić nije hteo da eksplicitno preda Kosovo i Metohiju. I to mora da ostane upamćen. Dobro. Evo, ostalo mi još nekoliko minuta do kraja našeg razgovora. Imate pravo, Marija, to mi se dopalo prošli put kada ste bili. Znate na šta mislim, ako me pitate. Imate pravo na jedno pitanje i odgovor. Šalim se, naravno. Poruka građanima uvek za kraj. Poštovani građani Srbije... Za one koji se plaše da idu tamo da šetaju, za one koji misle da možda dođe do nekog incidenta, za one koji misle da će da tamo neko beleži ko je došao i tako dalje. Što nas je više, teže će nas beležiti. A lepše ćemo se osjećati. Evo, pogledajte, ko ne ima pristup društvenim mrežama, sigurno ima nekog mlađeg u kući da mu pokaže. Pogledajte kakva je atmosfera, pogledajte koliko je to veličanstven skup. Dođite da osetite ono što sam sasvim sigurna i sami znate i sami osjećate u dubini duše. Što nas je više, to je prosto veličanstvenije i doneće nam samo dobro. Dobre vibracije ne mogu da nam donesu ništa loše. Mi vas čekamo u subotu u 18 sati 22. decembra da se prebrojimo ponovo. I nemojte nositi perjane jakne. Da ne biste izgledali da vas ima više. Da. A sad kišobrane, ako nosite, budite obazrivi da nikog ne povredite. Tako je. Malo šale, nije na odmet. Eto, danas je jedan onako lep, veliki praznik. Ljudi ili idu ili slave slavu. Tako da nekako praznično smo počeli jednom čestitkom. U lepom duhu i završavamo ovo današnje vaše gostovanje. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu, Marija. Hvala vama na pozivu i svima koji su se javili i koji gledaju. Da, nadam se da smo dali dobre odgovore, tačnije vi, na sva pitanja koje su gledalci imali. Pa morat ću da dođem ponovo ako nisam. Tako je, da se potvrdimo. Poštovani gledalci, hvala i vama na izdvojenom vremenu. Provedite današnji dan u krugu porodice i u krugu vama, dragih ljudi. Ja vas pozdravljam i pozivam vas da i sutra od 10 časa budete uz program naše Balkan televizije. Gosti Nebojša Damjanović, istoričar, od 10 časa, od 11 časa Dijana Vukomanović ispred Narodne stranke. Doviđenje, prijatno.